Inđerski pivo vam predstavlja. Boga mi, Moškić, jes vidio ti šta ti je uspješan muškarac, afrozodijak za prave žene, mogu ti reći samo kada je u nas. Možda niste trebali odmah da kupujete novo delo, srljate malo mi se. Dosta priče, drugovi. Treba neko u ovoj zemlji da radi. Direktore, nabavke i voznog parka. Izvoli, druže, financijski. Želim da mi odmah sprovedeš nabavku. Želim da u toku dana obradujem zaposlene u mojoj fabrici u Smederevu. Želim da, kao što si spomenuo neki dan, svima odneseš batake. Za svakog čoveka po jedan batak. Uzet ćeš ih na farmi Čvarkovi baba, koja se nalazi nedaleko od Novoga Sada. A on tebi tolika pila, druže direktore. Otkud meni tolika pila? Ja imam zalihe. Još od hladnog rata počeli smo da zidamo atomsko sklonište. I u njemu da pravimo zalihe. Ne može, kaže, sanjam pećurke. Sanjam Hirošimu. Zbog toga imamo pilića za jedno narednih 30-40 godina da uopšte ne izlazimo iz kuće. Tako da odma nazovi Joju, ne kupali Tamić, pokupit ćete meso kod mene, pravac Smederevo. To će se taman otkraviti usput, jer to je takva tvar, da kažem. Ako hoćete, ako vi mislite da treba, jer mi smo jedan tim, možemo im odneti i krilaca. Krompir je tvoj. Tu se ne meša. Aj stanite, ljudi, pa šta pričate vi? Hajde, ne zna se još ništa, kakva slavlja, kakve gluposti. Još se ništa ne zna, sednica vlade je u toku, pa bilo je dobrih ponuda i od drugih kompanija. Ma nemojte pričati, vi odmah slavlje, pa šta? To je, Boškić, gotovo. Jesi ti juče bio na istom mestu kao i ja? Pa bio sam, malo sam kasnio, nisam bio stalno s vama, ali bio sam. Pa jesi video kako mi je klicalo? 5000 zaposlenih, Đorđe. Pa klicalo vam je zato što ste im obećali duplo veće plate. Ja ne znam jeste to sećate. Ali znaš, Đoko, s ljudima, pa kako ti njih, on osjeti tu njihovu da kada, ne, tvoj braco prvi što je govorio. Kako nam je teško kad treba se stisati, pa ko da ti ljudi ne znaju kako im je teško, kako im je muka. Ali kad je Đoko se izljubio s onim debelim poslovođom, pa kad je poveo kolo, čovječe, 5000 ljudi u kolo, on se s njim zamijenio opanke. I on sa onom bijelom, ja to od Kozare nisam vidio 5000 ljudi da igra kolo. Vodi ih u ljepšu i zdraviju budućnost. A srbijanci misle, ko zna odakle ovo je došao? Kažu, Đorđe ne zna sigurno da igra šesticu. Žikinu šesticu. A ja samo. Robert Prosinečki! Folklor, jebija. Vinuli, šta ti je? Ajde, molim. Ajde, molim vas. Znači, obustavljajte te akcije, preklinjem vas. Pa sve i da prođe ovo kako treba. Sve i da budemo... Pa nema mesta slavlju. Pa ste vidjeli šta moj brat kaže? Šta je rekao na bini? Šta vam je rekao posle? Pa kako? Pa oni nemaju da isplate sada 5000 plata. Pa nema odakle 5000 plata. 5000 plata? Kakvi 5000 plata? O čemu pričaš? Pa za 5000 zapas... Isplatit ćemo koliko imamo. Tako je. Ostali napolje. Koliko se može. Šta? Nisam ja humanitarna organizacija, ja da i držim. Ajde, izvoli. Što? Širok. Ma daj šta pričaš? Dunav, Ravan, Srem. Pa vi nemate... Obraza nemate. Obra, pa jeste se juče kunuli tamo na bini da niko neće biti otpušten? Jeste se kunuli? Jeste rekli dok sam ja živ, niko neće biti otpušten? Hoćeš ti Dudu, Dudicu jedan. Hoćeš da ti Dragan da Dudu, mali dečko od 5 godina, naivni. Ajde, molim te, Boško. Rekao. Pa šta govore svaki dan na televiziji? Jel neko odgovara? Svaki dan na televiziji, obećavaju, 20 godina tako. Jel neko odgovara? Ajde, pa žao je nama tih ljudi. Tačno. A nemoj misliti da smo mi bezdušnice neke, razumiješ ti? Ali žao je meni, da kažem, i mene i Đokija, žao i sebe. Kao jedin. Kao sebe. Kao jedin. Kao jedin, Dragana i ove torbice, jedin, JMBG. I šta ćete sutra da kažete tom čoveku koji je najuren, koji je dobio nogu u dupe, šta ćete mu reći? Mimi Fau. Mimi, move.
Molim? Mimi Fau. Mimof. Mimaf. Mumif. MMF? Jel to govorite? Ovo je, dečko, besplatna lekcija. Nauči je i zapamti. Treba će ti možda u budućem životu. Da li si primetio kako kod nas na televiziji, kad god treba da se proguta, što onaj reče, najveća žaba, uvek okrive Mimi Fau. MMF. Mimi. Na nemačkom je Mimi Fau. Šta ja znam, nismo mi hteli, oni su nas pritisli, mi smo se koprcali, na kraju nismo. Šta ćeš? Mimi Fau, ti pristo. Dobro, ajde, moj ti. I drugi savjet da ti dam. Ti treba čvrst da budeš, a ne mekan tako nikakav. Udaraj se ovako. Očvrsni. Ajde. Ajde, udaraj se. Ne moraš, dobro, odvoljeti. Dobro, nemoj, ti mu lijepo pošalji dopis, kao svaki direktor šalje dopis, nek se obavijesti iz pisanih izvora. Tačno, trag mora postojati. A mi lijepo, ajmo ti i ja na kavu, da vidim, znaš, hoću da te počastim kavom i da vidim za te krompire. Ajde. Treba da je vučem iz glamoča, onda mi nezgodno, ako se vraća, znaš, ja sam mislio 2,5 tone možda, to je, jebiga, to je 700 grama po čovjeku. A šta ja znam? Pa pola kamiona uzmi 4 tone. Šta? Neće to, pa neće proklijat doma, ja sigurno. Ma neće, ma što kažu, ako ga na kockice, nek bude viška. Pa da. Halo, Pato. I? Ništa. Ne, ne može, ja sam baksuz, mislim, ne može sa mnom, ono... Šta ja kriv? Ajde, ne može, šta ja kriv? Šta pričaš? Ajde, nemoj da se glupiraš. Šta ova dva debila? Pa, jesam ih ja doveo, ali otkud sam znao? Pa, mater, ja sam došao kasnije, što nisi ti tamo intervenisao pa stao kad je drže govor? Ajde, nemoj, molim te, pa... Pa, hteo sam da ti pomognem, pa... Pa htio sam da ti pomogne, ipak su oni ljudi sa iskustvom, bili su na nekim funkcijama, to je stari kadar, shvataš, mislim... Šta je Brka uradio? Gurno je jagnje u visoku peć. Ej, a Lalaš, šta? Šta? Novinar ima je rekao će, ja, da napuni... Da, nije on znao da je to visoka peć, on mislio silos, da, za žito. Epik. Dobro. A šta, ni... Dobro, Petar, ajde, čućemo se, ajde, ćao. Nisam budala da putujem svaki dan, Dragane. Uzet ću sebi kuću u Smederevu, sa pogledom na Dunav. Dunav tamo, Dunav ovdje možeš visiti. Uglavnom, bitno je da ih sad najedemo, kad su ljudi punog stomaka, možeš svašta da mi dati. Živam tako, najede se kožica, pa da vidiš. Druže, finansijski! I druže, direktore, nabavke! Možete da krenete da nosite piletinu, krompjera, tovarite i ispred fabrike. Radnici vas čekaju da zapodinete kolo. Prošli smo! Prijatno, srećan put! Idiot. Čekaj, ispred fabrike, mislim, glupo je, mislim... Da, glupo je, upravo si. Ajmo, Dragane! Upravo si, Boškić, stvarno izgleda glupo. Prijatno!